sam... Izašla sam malo ranije danas. Nadam se da se spremam. Sada meni dolazi u 4. Pa, rekla je će doći tada. Ej, brzo, jedi se, čekaj. Pa, gde si mi stvar? Gde si ovo? Tvoj! Beži, jem! Vidi, nije ono što misliš. Ej, molim ti, smiri se. Ne, stani, stani! Čekaj, aj, stani da ti objasnim, ej! Gde ćeš tamo? Ti ćeš meni iza leđa. Aj, molim te, pusti me ti objasnim. Nema potrebe da objašnjavaš, pošto sam sve videla i sve mi je jasno. Što diraš moje stvari? Jesi ti normalna, alo? Normalna, nisam normalna, naravno da nisam normalna. Da ti verujem godinu i po dana, jer nisi mogao da se suzdržiš, jer ti ja nisam bila dovoljna. Ne to! E, da si se sudela, bačiš me, ne te! Dobro, molim te, pusti me da ti objasnim, alo, nemoj to raditi! Umokni kad ja govorim! E, znaš šta, svi su mi govorili da si isti, pošto ja nisam verovala, bila sam glupa. E, pa takve stvari se ne rade kad si s nekim u vezi! Dobro, izvini, okej? Okay? Izvini? E sad odjednom izvini, nema pa, sad ću mi više. Pa, stani! Ajde, zustavi se jednom! Stani, ajde, smiri se! Dosta, preki! Slušaj, mi imaš sat vremena da napustiš moj stan, jel ti jasno? A sljedeći put da razmisliš kada ćeš da pogledaš novu epizodu serije bez mene! Znači, ona ne zna za nas. Očigledno ne. Joj. Dobro. Tražio si... Čuti!